li volim Pirot i mogućnost da u njemu izložim? Naravno, to mi je bilo dugogodišnja obsesija, pogotovo što galerija nosi ime jednog divnog slikara Čedomira Krstića, koga sam lično poznavao. Bio sam skoro njegov student, naravno, kod drugih profesora, ali sam imao priliku da budem u njegovom društvu i na sednicama dok je on radio na akademiji. On je jedan prelep i krasan slikar, jedno divno slikarstvo, pravo slikarstvo gajio je. Mislim, na tom putu možda je i moja umetnost, jer ja volim sliku, a slika i crtež ima svoj unutrašnji jezik, neku unutrašnju logiku koja mora da se ispoštuje. Naravno, to je jedna vrsta zanata, taj zanat se uči, mora naravno da se potkrepi unutrašnjim razlogom, emocijom, morate da imate razloge zašto bi se time bavili, da budete istrajni u tome. A što se tiče Pirota, doći u Pirot, on mene motiviše iz mnogo i sa mnogo drugih pozicija. Naravno, ja sam u blizini ovde rođen u Beloj Palanci, to je moja familija i Pirot mi je bio uvek jedna destinacija koja podrazumeva od proseka naviše doživljaj oči se otvoreno ovoliko, jer tu se počinje da dešava nešto čarobno, svet u kome si odrastao, mističan svet, svet u kome su nekada postojale vodenice, tupavice, postojali su zanati, ćelimarstvo, koje je jedna velelepna umetnost, koja ne znam da li je Pirot danas uopšte svestan šta on u svojim nedrima krije i da to mora da neguje, da mora da nešto uradi, da se ta zadruga sačuva, da se možda neke mlade žene u ovoj poziciji kada nema posla, da se edukuju, da nauče da tkaju, da se možda naprave neka stada, recimo kao Asa Vasov što ima gore na Staroj Planini, koga lično znam i pozdravljam ovom prilikom. Eto, u tom smislu, predivna sela u okolini, Topli Doj, da ne govorim o nekim drugim selima, to je nešto što je toliko autentično, što ne postoji nigde drugde u Srbiji. Pirotski naglasak, to ne postoji nigde. Ljudi koji to govore, ja kada sam sad došao ovde, kada sam čuo neke ljudi kako ponovo, bez ikakvog kompleksa, izgovaraju onakav uvijeni način, skraćeno kao Piroćanci, to je toliko čarobno i dragoceno, zašto da ne? Sve to treba sačuvati. Pirot leži na jednom autentičnom blagu i etno i svakom drugom. On ima zanimljive ljude. Pirot je uvijek dovlačio svoje mlade umetnike i stručnjake u svoju sredinu. Nikad njih nije ostavljao po strani. To je poslovično smo mi znali kad smo studirali u Beogradu. A ti si Piroćanac, ti dolaziš ponovo u svoj rodni grad. Dakle, to je mnogo lepo. Tome bi trebalo da se ugleda cela Srbija. E sada, ako se iz toga izvuče neka nova snaga, koja nam je ovog puta potrebno, nama nema kraja. Mislim, nekada se Pariz divio na svetskoj izložbi pirotskim činjenima, ono je bivšoj staroj Jugoslaviji, na tim svetskim pozicijama u Americi, ljudi znaju šta je pirotski činjen. Pa zar mi da ga zaboravimo? Mi moramo nešto na tome da radimo. Eto, možda je moja želja bila da vi dođete, da ja vama to kažem, da pirotska opština nešto uradi, da taj pirotski činim podigne na nivo koji on zaslužuje. On ima sve to, ali nešto treba nastaviti dalje. Tako da na mojim slikama ima negde i motiva uzetih iz pirotskog činima. Recimo, ovo je Jelen u skoku i to je ona arabeska koja je direktno skinuta sa pirotskog činjima i preneta u formi slike. Ne da bi se time okoristio, nego da bi dao važnost tako nečemu. To je, mislim, ono najdragocenije. Na taj način se ja osjećam autentičan sa ovim krajem jer pripadam njemu na neki organski način.